Divna sanjala, 100% divna je sanjala. Jećemo divna je sanjala za flaku, koji svi ostali zajedno. Hotel kod Janeši. Vrata, da razvalim svako da stoje na vratima. Pa vidio, probudili su se. Probudili su se. Evo sam na vrata, bre. Evo sam na vrata. Otvar je još jedna kafana, a ja živim pa do Beograda. Još nisam ni vozio. Mislim, malo to imam. I zove, on kaže, cijemo sam leđa, moram u banju. Idem ja na taksi, brže to moje kao, što da je dono, fejdi, hvala. I vratio sam za Beograd, kao idu u banju drugu. Vrat, došao je u kupinu, posle bez dana, smiju se svi ko konji. Preko šta je kaže, kako je bilo Čefi u banji, a svi celo selo ovi znaju. On me zajebo, trebali mu pare da se povrati. Hvala, hvala. Da. Sledeći, na minut. Ajde, izvini. A on nije išao u banju, nego trebalo za kartanje. Ide, ostao u kući. Da, i dan danas ga zezaju kako je bilo u banji. Pa gde se tako lijebate? Jesi se usro govorio? Šta, mas formu imaju?